Rampu ne mogu domašnji sigurno. A nema neki nasip bliže vodi. Nešto kroz šumu ovu da ide. Ne, mislio sam da se vozi kroz šumu uz vodu. Pokusi na proleće, jel? A to smo biti tamo gdje smo bili. Pred zimu. Kad sve ono što radi. Na proleće mogu krenemo da listalo sve što je. Ono, jesu, jebano. Nemo volko. Znači, kada mislim da tamo ono kroz resnika, ono je provodno se kupino sve. Osim resnika, kose baš negdje proleće. Ili početkom leti, sad je već zaraslo. Ono to se jedno u tri godine. Mislio sam za travu tu, da sam na to tu. Pa mislim za ovu travu ljima od koje ne može se voziti. Nešto ponekad radi. Nešto samo kad trava samo od tebe odi. Nešto samo ponekad radi. Na to ti stalo da dole, ova gde je gore trava i su naša. Jedan dužu bagina da se pregleda. Ovo lepo izgleda ovako ovdje. Skoro idilično je. Pa sad je u principu nužni vode. Čekaj sekund. Potom. Taj kad god hoće slobom. Malo presjela, jer je to nema veze. Pogotovo što ne žuri, ne prima danas neku veliku puno kažu, pa ne žurimo nigdje. Ne, ti... Jer kad sam išao tamo... Ja imam 4 kilometra, ti... Sve ja sam došao. Pa... Da, ne, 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 da, aha. A tu desno moglo si, moglo se da si krenuti, da si izveđe na dim. Međutim, kako niko tu nisam ne povinuo, ono je zaraslo. Zaraslo i... A i kući je uvijek što se... Čekaj, ako ćeš reći da koračeš, daj na engleskom, molim te, pa da ne moram stavljam ti slove. Jeste, kako da ne, ovdje mi bilo, ne, tako ne. Drugo je ti kad, ja gledam filmove i razumem, drugo je kad pričaš. A jeste tako, znači tako. Malo, pa da ne bude došlo, ja ću ti vodim sad ovo kraj. Da, da. Ja ću... Nego ja posle treba to da prevodim. Pa nema veze, ti inako nemaš zvuk na tome, tako da... Ja sam stvari se nadao da, ako možeš onaj tipičan vojvođanski naglasak, pa ne engleski, znaš, pa ne engleski. Da. Brate, ja imam 18 godina, na Dorčelu sad da ću vojvođanski naglasak. Može, može to. Ovo je bio makar, što je da se ovo.
Igre bez granica. U to, mogu ti nakupati. Ona je panca što su imitirali. A ja panca? Nisam to vidio. Znaš ono što ima na Belgrade? Moram priznati, ne gledam baš po televiziji. Znaš ja, vidi, ovdje su to bio. Vidi, ali svi su potpuno lijepo, samo ono poskaka, vidi me lijepo. E, vidi su sad puno drašnija, ali ne mogu. Tako su malo pomerim. I onda su sve kao bile, kao, ovdje su sad bile. Jedno su kao bili one prepuste, one bile. Ja bi mislio da su tu nešto zakopavali. Jeste, tako. Onda su imali kao one prepreke i one gluposti. Kao, skoči ovdje. A ono kao tepih preko toga, pa trčiš i ko upadne. Ne, nego kao imaju dve šipke one i onda uzmu kao, skaču preko nekih lijana i nekih gluposti. I ovdje su kao to držali, ovo, iskopali bez veze i ostavili sa kakovi. To ti je jedini dokaz. To ti je jedini dokaz sve. Sad idem malo trčkavije, a? Čekaj, ovo je kao teretanje, ono, fitness centar neki. Fitness centar. Evo, levo imaju... I još pogled na Dunav. Evo. Ja delujem kod imam 10 godina. O, jes, sam sam. I nije se napadio. Pa i nije nam se tiče, nije nam se neki specijalista. Ako vam tempo odgovara... Redko kad je na nasipu na asfaltu. To krenuo si levo kod Albuquerquea. Ne, super je, a vuda je... Aha, gume. Kada što, ako hoćete da gledajte na drugu, gdje možete najbliži gledati? Nazvalo mi je čisto, ovdje dana došlo na aha, pa može čak, ne može za jedan, može za jedan dan, a? Mislim da je previše. Ovo je previše, ovo je previše. Nada tanke gume. Asfaltom... Aha, da. Da ono...
je sve jedno, može da se napravi. Ali onda ću trebam bolje odmog nego gore. Da. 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 Ima dosta, mislim da je preko 230. Tako nešto. Tako nešto. Ali ovdje nije baš. E sad, nažalost, svi ovdje, pa što vidite, levo, nema nikad izlaz na drugi. Ali ostal ti dosadom. A idemo lagano. Nešto. Da, ali kad dođeš u Beograd, onda je stvarno teško ponovo naći stazu. Što natrag? Što natrag? Aha. Ja smo ovo bilo da više da vidim kajte što se taj dobro prijedno. Pa ajde onda s nama do Pančevo ovako. Mislim, neće gume da propadne baš. Pa. Nema kafića da pijanče po celo noć. Vidi si kakav je teren. Čekaj, Džuni. Vina. Vina je
Ima i putokaz uvek, za glavni put. Joni, nastavljamo? Bravo! Aha. Ne moramo da izlazimo, nego čisto malo da se... E, vidiš, to luda kao što možda se izađe. Ima taj levi, desni put. Tu je neka... Ovo su, vidiš, ovo je urađeno pre godinu dana. Ovo nije bilo, ovo je neki nešto dodatak. I to mu dođe kao neki, šta ja znam, valjda ceo ovde, nešto tako. Crpna stanica, boga pita sad smo radili na kraju koja je. Ti si glavni. Pošto ne znam put. Pa verovatno kod skretan nije zastarčio. Ovo je ispod. E, ima. Ima, vidio sam ja. Vidio sam baš taj deo od Kovina do Pančeva. Pre par dana. A misliš na samom putu? Da. Ne, nema na samom putu, ali ima u Pančevu, kad dođeš u Pančevu. Idemo... Pančevo nema nikakvo jezero, a? To možda možemo i do tamo. Posle parka. Koliko dana je vožnja od Zagreba do... Aha.
Znači, kojim putem... Nije valjda kroz Gorski kotar? Ajoj! Da, znam. Gorski kotar je njela najbolji. Mislim, onaj predivan put i predivan kraj, ali... ne za biciklo. A nema pauzu za slikanje. To izgledam ja. Lepa tura dole do Krka. Mislim, bio sam na Krku i bajkom. Ali ne, baš kod Zdorski kakar. Prolazio sam puno puta kroz Gorski kotar. Da. Drva baš sama pade, to je poznat fenomen. I onda mu ostane samo ovaj deo koji je pod vodom, a onaj deo iznad vode... Možemo malo brže.
Naravno da neće. Zamlataram rukama ovdje levo desno. Pazi pčele. Samo vrtim normalno. E, bre. Nisam te čuo. Jes. E, bit će ljudima dosadno da gledaju film. Pa sporda. Može se uvjeti sumu, ja vidim pisa, majke. Znači, nije toliko noći, ja bi sam jebao se kliče sa fjera jela. Nešto tu YouTube gadno rekompresuje. Meni se inače u posljednje vreme sve filmove pravimo 60 frame-ova. I slika je super. Ali na YouTube-u kad sam slučajno pogledao neki film, uludeo. Sad je jedan negro. Ne možeš, YouTube ne pina. Baš u četiri. MP4. Oni dodatno. Pa da, ja mislim... Da li ti znaš o čemu pričaš? Ti znaš šta je RAW? RAW video, ima. Nije direktni s kamera, nego RAW video. Direktni s kamere, RAW je, pa ti sam i to sam. Pa da, ali ne možeš da ostaviš direktni s kamera ako ga montiraš. Znači, možeš jedino posle montaže da ga staviš kao nekompresovan video. Pa, znaš ti koliko zauzme jedan sekund? Koliko? Ti si lud. Ti si lud. Pa nemam gde da držim to na tim disku ima. Daj mi po jednom disk za svaki film. Ti sebi napravim neki buđe overizme. Si lud kroz. Ti ga napravim dobro. Ne, ne, ja ću za gledalce da organizujem projekcije na Labudovom brdu. Evo, ako se dobro sjećam, jedan minut jednog nekompresovanog videa, koji uopšte nije bio HD, nego nešto bez veze, neka rezolucija, da, mislim da je bilo 720, ali ne 720 puta, nego 720 puta 568. Jedan minut je bio, ja mislim, 6 GB. I je li to za bit? Ne, to je za... Dakle, vidor će ovdje se izgoteža.
Uzim film iz kamere i da ga bacim na YouTube, a onda vala ne moram da se mučim. Ja ga ne ubim. Evo, dođi kod mene. Dođi kod mene kući, dođi kod mene i da vidiš na monitoru Full HD kako izgleda. Iako film nije Full HD. Tako je. Znači, taj izmontiran, kompresovan, da viš kako izgleda. Što, mrzim te, dolaziš na dobro. Ne, ne, Čekaj, sad onaj deo kad idemo... Da. A čekaj. Da, ako produžimo pravo, onda smo promašili Pančevo. Svetionike da obiđemo dvora. Kako god? Gdje su svetionici? Ja bih rekao teget, ne? Evo je tabla. Evo je tabla. Znači levo. Ne kažem pravo. Johnny vs. tabla. Hvala moj malo kamer. Jesi pono i debi ulje. Koliko ima? Znam da me ložiš, ali ne vezi.
Da.
Kako misliš to ti to, valjda se spuštamo? Ne, malo da čupamo, ali ako se ide polako može. Samo nisu toni. Vidim. Kada tu idemo desno, padma levo i samo pravo idemo. Čeo da vodi nešto? No, probat ću. Sad ima dosta. Sad ti vi ima dosta peska, da ne bude čupalo. Куда? Ау! Levo! Vidim. Ti siguran u ovo? Lepo je. Zađu. Pazi.
Jel samo pravo? Samo pravo. Krećemo mi da Ali hoće se predstaviti more. Come on.